samo mogao da vidiš kako vetar nosi oblake i njihove senke. Jedan oblak odjednom sva žita pogasi. Kakav oblak? Gledam jedan oblak nad Kopaonikom. Tako je veliki, tako je crn, ko da u njemu seva sudija. Kad sam čuo šta slikaš i kako slikaš, bio sam siguran da ti znaš za tu granicu i da si ponekad pogledao preko nje. Ne znam na koju granicu misliš. Vidim da ne znaš. Kakva je to granica? U stvari, mi živimo između dve granice. Jedna se granica spušta dole u suknene mrakove, a druga se diže gore visoko u svilenu svetlost. Ona gornja granica koja blešti stalno nam izmiče, a ona odozdo stalno nas prati i vreba. Mislio sam da tu granicu poznaješ. Prvi put čujem. Kad pređe tu granicu, čoveku po telu počne da raste perje, ili čekinje, ili krljušt. Iza te granice ovčar se pretvara u ovcu, ribar u ribu. Ljudi se pretvaraju u miševe, bube, zmije. I ti tu granicu vidiš? Vidim. I vidiš preko te granice? Bolje da ne vidim. A jel bi mogao mene da naučiš da ja mogu da gledam preko nje? Jel bi mogao da me naučiš? Dosta ti je što vidiš ovo što vidiš. Do malo čas mi je bilo, dosta sad nije. Prošla bi te volja za tim kad bi čuo po koju cenu se preko te granice gleda. Po koju cenu? Prekrsti se, čoveče, po cenu očinjeg vida.